Dekor je skoro savršen. Mrak je, sporedna ulica, miriše na dim, čuje se autoput. Ti prolaziš nesluteći, ja stojim sluteći da će mi noćas ruke ostati u džepovima, a svi udovi robovski ukroćeni. Ja ću te noćas silovati rečima. Ispričat ću ti. Čekali smo svoje vreme za nastup, iako smo znali da je naša pozornica bordel, a da smo mi evnusi. Čekali smo da se na podatnom auditorijumu izređaju krunisane bitange, oni izgrilovani na popravnim rešetkama, teledirigovani kreativci, portparoli pristajanja i svi likovi sa novčanica. A onda nam je neko došapnuo. Kastrati su u bordelu samo inventar. Ipak, ja svojim od iskustva zacakljenim očima vidim potencijal u vama. Naučit ću vas da jedete kao ja, da budete gladni kao ja, imaćete hrane kao ja. Vi samo treba da obećate da nikad ništa drugo nećete da tražite od ja. Donesite odluku za 4, 3, 2, čujem da okreće stomaci, 1. O, kako su lepo pevali oni koji su me umalo ubili. I već je neko viknuo, šampanjac za paore, jer trebalo je da potrčim na pojilo. I već je bio prostrt tepih na kome sve od mojih dojučerašnjih saboraca vrvi. Crveni tepih. Od čije devičanske krvi. Ali ja sam ostao nem. A bio sam čvrsto rešen da ću da od zvuka svog praznog stomaka napravim motivacionu pesmu za vreme nakon što čaršavom s nekog kreveta tog bordela budem obešen. Ali ja sam ostao nem. Čak i da mi daju svoju glad i svoju hranu, ne bi mi naučili kako da je varim. I ostao sam nem. Oni su rekli, to što si ti, oronula romantična duša, naprsli štit humanosti, ljubitelj jednostavnosti, moći će da spere samo naša mokraća na tebi ili tvoja krv na nama. Pa su onda zaneveli, oni što su me umalo ubili. I zato sada tebe držim u ovom mraku. Da ti ispričam kako pobeđujem ideju hladnoće. Da ti se opravdam što zvuk mog praznog stomaka još uvek nije postao himna. Da ti prepričam iscenirana samoubistva svojih dojučerašnjih saboraca. Da ti kažem, ali ništa ne govorim. Reč je i dalje u grlu, na progutanom papiru. Još je u grotlu, odakle će kao lava jednom da iskulja možda noćas, možda za 1000 godina, ali kad jednom krene, prekriće sva Potemkinova sela i više ništa neće moći da je spreči. Ništa da je spreči! Do tada ti beži što brže od mene, opiši me nadležnima i pazi kuda više da ne prolaziš, ali ne pričaj nikome. Nikome! O impotenciji moje reči.